odem ja danas do Kineza da kupim neke naočare. Gledam ove, gledam one, sa UV zaštitom, sa ovim okvirom, sa onom bojom. I prilazi mi jedan Kinez pa kaže: prijatelj, ima ja za tebe specijalna naočala, dođe ti ploba. Uzmem ja od njega one naočare, stavim ih, pogledam kad ono, oko mene svi goli. Skinem ih, a ono svi obučeni. Opet ih stavim, a ono svi goli. Ne pitam za cenu, uzimam odmah. Istrčim na ulicu i opet testiram. Stavim naočare, ono svi goli. Skinem naočare, svi obučeni. Brzo otrčim kući, sa naočarima na glavi, da se pohvalim ženi. Uđem u kuću kad ono žena i komšija goli. Skinem naočare, oni opet goli. Vidi bogati, pa ovo kinesko već je stiglo da se pokvari.